Radio Index vam predstavlja skrivenu slušalicu. Vakcina protiv vulkanske prašine. Kako to lepo zvuči. A da li stvarno postoji? Halo, dobar dan, Ministarstvo zdravlja. Da. Ja sam čuo malo pre na radiju da ćete da nabavljate ove vakcine protiv vulkanskog pepela, dima. Da li je to tačno? Molim. Halo. Da. Dom zdravlja. Da. Izvinite, čuo sam na Radio Indeksu da ćete da vakcinišete ljude protiv ove vulkanske prašine. Možete mi reći kad će da počne vakcinacija? Ja to stvarno ne znam, sad od vas prvi put čujem, ne znam, stvarno. Sam jedino sutra ujutru glavnu sestru da zovete pa da pitate, možda i ona upućenija, ja stvarno ne znam. Apoteka. Zanimaju me ove vakcine protiv vulkanske prašine. Da li ste možda vi to nabavljali? Ne znam, stvarno da vam kažem, do sada nismo nabavljali. Zovite još neku od većih apoteka pa pitajte da li su imali. Farmacije. Dobar dan, Apoteka Beograd. Jeste. Zanima me jedna informacija, čuo sam da postoji mogućnost da se nabavi vakcina Vezuvio, ova protiv vulkanskog dima. Ko je to rekao na ministarstvu? Ba, čuo sam na Radio Indeksu, pričali su u Racionalnim vestima o ovim vakcinama protiv vulkanske prašine. Ne znam kako je to moglo i da se uveze tako brzo i da se ispita u agenciji za lekove i sve, ne znam. Pa znate šta bi to bilo pametno, ovaj batut. Zavod, izvolite. Možete mi reći ove vakcine što sam čuo na radiju protiv ove vulkanske prašine, jel ćete nabavljati, kada će početi distribucija? Bo ne bih znao, to jedno zovete ujutru tamo od 8 sati pa nadalje i onda će direktno da vas povežu sa njima, jer sad oni ne rade. Dobro, zato što sam se zaista uplašio ove vulkanske prašine. Ma jo, zašto? Ma ne pa. Pa ja bi da se vakcinišem. Pa što da ne, svako ima svoje pravo. Dobro, hvala puno, prijatno. Važi, dogovoreno, prijatno. Indeksova skrivena slušalica. Ne propustite da čujete koga ćemo i sutra iznenaditi. Samo na Radio Indeks. Više zabave uz najbolji muzički miks.